Ja sam pre utakmice prišao Milanu Guroviću, koji je treba da počne da igra protiv Milera, koji igra na svom stadionu, da kažemo, svoj igralište, na svojim koševima. Počeo je, do tada nije bio počinjen u prvoj postavi, tada je počeo u postavi. I ja kažem, ništa, ja priđem kod njega, kažem, Milane, ono što su dogovorili, ponovim ono što još malo tu treba da se, kao pre svaku utakmicu, rutinska jedna komunikacija sa igračem, i odoja. I u neko doba, kaže, coach, dođi malo ovde. Dođem ja, i on sad kako pravi taj stretching, razbrava se, gleda na suprotnoj strani, verovatno Reggie Millera i američku reprezentaciju. I kaže, coach, dođi samo da ti kažem. I kaže, slušaj, nema, kaže, da se skiraš, poderat ćemo i večeras.